Čaušeskova ludost. To je to. Pozdrav svim drugarima, bajkerima i turistima. Ja sam Siniša i želim vam toplu dobrodošlicu u jednu moto avanturu. U ovom klipu vodit ću vas korak po korak kroz našu vožnju Rumunijom preko Transalpine i Transfagarašana. Dva legendarna prevoja preko Južnih Karpata. Ovaj video nije samo priča o meni i mojoj ekipi, cilj nam je da i početnici koji tek kreću na svoj put motorom i skuterom dobiju sve važne informacije i savete od planiranja rute, opreme, pripreme motora, pa sve do saveta za bezbednu i nezaboravnu vožnju. Momci, kako ide? Ste se umorili? Ste umorili, jeste? Sveži jeste? Kao novi. Kroz kadrove i priču iz prve ruke podelit ću vam i iskustva sa puta, neočekivane situacije, ali i one trenutke koji te podsjećaju zašto voliš motor. Krivine koje se nižu, planinske vrhove, čist planinski vazduh i panorame koje te zaustave i nateraju da jednostavno uživaš u trenutku. Pokazat ćemo vam kako se i sa malo novca možete dobro da organizujete i krenete na put sa ekipom, gde smo usput na verovatno lepim mestima u prirodi pržili jaje i kobasice na plinsku bocu, dok nam se celo smejalo po povratku sa tura. Bemo, gledaj. Aj živjeli. Živi. Živi zdravi. Samo na X, a? Današnje putovanje započinjem iz Beograda sa Čukaričke padine, 11. avgust, 25. godina. Kao što vidite, tu je moj Benelli 702X. Uvek je spreman za put i avanture. Neizmenično vozim X-Max i Benellija. Ovoga puta je red na X-Max, jer sam sa Benellijem bio na prošlu vožnju. Krećem lagano ka autoputu, nema ujutru gužve, sve ide kako treba, prolazim petlju Orlovače i hvatam pravac ka Nišu. Moram da dam jednu veliku pohvalu i veliki plus za putnu infrastrukturu. Konačno je ova obilaznica završena posle 30 i više godina. Dete sam bio kad se radila, možda ima i preko 30 godina, nebitno je, bitno da je završena. Kada krećem na duže relacije kao što je ova od 500 plus kilometara do podnožja Karpata u Rumuniji, bar od prilike koliko navigacija trenutno tvrdi, uvek biram polazak u zoru. Tada su letnje i jutarnje temperature savršene, naročito u periodu od 4 do 9 ujutru. Sad, kada bih ja i za posao ustao ovako rano, bio ovako motivisan i dobro raspoložen, blago mojoj ženi bi bilo. 6:20 stižemo u Malu Krsnu na naplatnu rampu, plaćamo putarinu za motor 110 dinara, nije neka cifra, ali iskreno, putari po meni ni to ne zaslužuju. Nadvožnjak već skoro godinu dana rade i radit će ga narednih 8 godina. Jednako se neke ekipe smenjuju, Kinezi neki odlaze, dolaze. Šta se tu, brate, radi, šta se tu muva, Boga pitaj, kao reality show program. Sav saobraćaj je i dalje preusmeren preko Vranova, gužve su velike, zastoji, a ova tabla sa natpisom radovi u toku, ja mislim da će to da bude, vrate, kao spomenik kulture ima da služi. Stajem na Knez Petrov pumpi i sipam pun rezervar, čitavih 10 litara, što će biti dovoljno za autonomiju od nekih 250 plus kilometara. Ova Yamaha zaista vrlo malo troši. Sasvim korektno da se ne gledamo stalno preko ramena gde je sledeća pumpa. Čekamo Dejana na Yamahi Tracer MT-07 i Nikolu na Yamahi Tri-City. Oni kreću iz Osipavanice, našeg sela, najjačeg sela u Smederevskoj opštini. Pa dobro, bar je bilo nekad. A sada da vam polako objasnim zašto bajkeri i toliko turista idu u Rumuniju i kako smo mi do tamo stigli
i kuda smo išli. Rumunija ima dva najpoznatija planinska puta u Evropi. Bajkeri iz cele Evrope dolaze ovde. Sretao sam Poljake, Austrijance i Nemce. Sa mnogima od njih sam razgovarao i većina je mišljenja da je Transalpina uzbudljivija i lepša. Po meni, svaki od ovih prijevoja ima svoju čar i vredi izvozati oba, ako mene pitate. Transfagarašan se nalazi u južnom delu Karpata i spaja gradove Sibiju i Kurtea de Argeș. Prolazi kroz planine Fagaraš, dostiže najvišu tačku na 2042 metara nadmorske visine i vodi pravo kroz srce planine. Dužina ove trase je oko 155 km i potrebno je oko 4,5 sata lagane vožnje bez većih pauza da bi se stiglo sa jednog kraja na drugi. Transalpina se nalazi zapadnije, bliže nama iz Srbije, u planinama Parang, i ona povezuje Novac i Sebeš. To je najviši put u Rumuniji i on dostiže 2145 metara nadmorske visine. On je širok i otvoren je sa pogledima koji pucaju kilometrima daleko. Za celu rutu Transalpine potrebno je takođe oko 4,5 sata, ali ja sam veliki protivnik jurnjave, žurbe i forsiranja nekog bespotrebnog tempa. A ako žuriš, a došao si ovde, došao si na pogrešno mesto. Savetujem da odeš na Navak stazu i da tamo obaraš na kolena, da juriš prosečno prolazno vreme i da dižeš na zadnji točak, kao mnogi vozači koji rizikuju svoj život u cilju dokazivanja prostoj masi, a najdalja vožnja im je do lokalnog seoskog kafića da ispoziraju i izbace story na Instagram. Zapamti, ovde si da uživaš u ovoj prelepoj divljini i zabiti. Postoji više opcija kako stići tamo. Važno je da napomenem da se putevi protežu sa juga na sever, te na osnovu toga je ključno sa koje ćete strane da izvozate rutu. Mnogo mi se dopada kako su Rumuni označili svoje puteve ovim crvenim oznakama, zaista dosta može da pomogne. Na primjer, Transfagarašan ima oznaku 7C, a Transalpina 67C. Ako stavimo Beograd kao polaznu tačku i vožnju jednim delom rumunskim autoputem, koji je za nas motoriste apsolutno besplatan, do grada Sebeš ima oko 370 km. Neophodno je voziti 5 do 6 sati. Sama ruta Transalpine je dugačka oko 150 km sa jednog kraja na drugi i on nosi oznaku, kao što rekoh malo pre, 67C. Ukoliko se odlučite za rutu 7C, odnosno Transfagarašan iz Beograda do polazne tačke u mesto Kartišoara, imate oko 6-7 sati. Takođe se ide jednim delom na autoput. Udaljenost između ova dva polazna mesta, to jest od Sebeša do Kartišoare, je 120 km i putuje se oko sat i po do 2 u zavisnosti od gužve. Možete naravno praviti rutu ovim drugim magistralama preko Karan Sebeša i Petrošanija, ali ja početnicima i onima koji prvi put idu isključivo preporučujem ovu lakšu varijantu za početak. Druga opcija je da se ide našom najlepšom magistralom u Srbiji, a to je Dunavska magistrala preko Đerdapa pa kroz grad Tarnužilu do mesta Novac, gde je i sam start rute 67C. Tu se na početku nalazi tabla na kojoj se svi bajkeri slikaju, a pre tabla na samom kružnog toku je jedna od poslednjih pumpi pred kretanje na prevoj, te vam ja preporučujem da tu napravite pauzu i natočite gorivo pred polazak na prevoj. Ova ruta od Beograda do mesta Novaci se vozi 7 sati lagano sa pauzama i graničnim procedurama i zbirna kilometraža je nešto preko 430 km. Naša odluka je da prvog dana, kada smo onako sveži i odmorniji, izvozamo preko 500 km iz Srbije do nama najdalje polazne tačke za Transfagarašan, odnosno do mesta Bukšenesti, gde smo našli trokrevetni smeštaj preko bookinga za 60 € Casa Panoramica. Vidjet ćete kasnije u kakvom se lepom smeštaju radi. Što se tiče ovog X-Maxa, nema potrebe puno šta da kažem. Imam ga već 3 godine, jedna savršena mašina,
jako udobno sedište, dovoljno mjesta i pod sedištem i u ovom koferu pozadi koji je 52 litra. Bio sam gost kod našeg drugara Jovana Dostanića na kanalu Samo skuteri, koga zanima, ima tamo cijela emisija o ovom X-Maxu, sve sam ispričao onako koja sam ja iskustva sa njim imao. Slobodno idite na kanal, pogledajte emisiju koga zanima, znači sve vam je tamo. Stigli su Nikola i Dejan i u nastavku gledate kadrove sa puta. Znam da sam vas možda smorio s ovim baljezgarenjem, ali nadam se da će nekome od vas bar malo ove informacije biti od koristi. A sada uživajte, vidimo se. Momci su došli i krećemo takozvanim Dunavskim koridorom, prateći obalu rijeke, uživajući u prelepim pejzažima dok putujemo ka Golupcu i dalje ka Đerdapu. Prvu pauzu pravimo u Golupcu, u jednom prelepom kafiću na obali Dunava, na prvu jutarnju kafu. Ja bio neki srednji, kojem preto je neki... Posle kafe pičimo dalje, srećemo usput po neki hleb, po butansku bocu kod braće Kineza i malo suvog vrata i nekih kobasica raznih, da imamo, čisto da imamo za doručak jedno 4-5 kila suhomesnatog. Dao Bog, ima mesta gdje da se tovari, gdje da se stavi, a poslije ću vam ja još pokazati kako smo se mi još organizovali i šta smo još sve spremili i šta smo poneli sa sobom. U nastavku gledate kadrove prelepe Dunavske magistrale, jedne od najlepših trasa u Srbiji, slobodno to mogu da kažem. Znači vozio sam, na putu sam 30 godina, vozač sam profesionalac, ali ova je magistrala trenutno po meni top odrađena, znači full je. Bilo je to nekad i zakano, bio je cepan put, bio je lom, bio je onaj loš asfalt. Sada su to odradili, znači top, kapa dole, nemam reči, svaka čast. Prošli smo ovu tvrđavu Golubački grad, znači to je biser srpskog turizma definitivno, i nakon par kilometara su sa naše desne strane ove prelepe kafanice. Tu nažalost ne možemo više da stajemo, mada sam gladan i jeo bih, brate, neki krvav biftek, onako, neke palačinke u šatovu, ali džabe, brate, budžet nam to ne dozvoljava, moramo se snalazimo drugačije. Kupili smo kobasice i leba, a Nikolu sam sinoć zamolio da ukrade od kuće jedan nasad jaja, 13 komada, sa njihove porodične farme, iz takozvanog, da se izrazimo ovako gramatički, slobodnog uzgoja, pa ćemo da pržemo tamo dalje pored puta, znam ja, jedno vrlo dobro mesto sa krupom i tu ima izvor pijaće vode, spomenik česma, jako dobro, vidjet ćete. Evo, to je to, stižemo na pauzu polako, ovdje stajemo i tu ćemo doručkovati. S obzirom da ja imam svoj poseban kuhinski inventar namenjen baš za ove delatnosti, vadim polako svoje rekvizite i krećemo. Ovo je neka mučenica, bato, moj Denova proizvodnja, bat. Deki, ajde, sinovac, ajde sipi. Sipi po dnu. Gde si nabavio čašove, evo. Ajde. Ajde živjeli. Ajde smo živi i zdravi. Ajde, zdravlje, živjeli. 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 Sad ćemo da stignemo. Next, a? To mi ćemo. Ja to volim, radim iz ljubavi, viš.
Šta ja nemam pari da idem u kafanu da jem jaka muda. Stvari jaje. A? Ne znam kako bi tepao jaje. Kako bre ne znam ja da i cepaš bemu kaj? Nikad nisam, ne. Deki, vegetu, to na jaja. To je jedno, može. Sad je sve slatko. Evo mi čovjek deda. Nema, vato moj. Biće to dobre avanture, nadamo se. A dobro, dok se malo uhodate, ono. Su napremija ljude od vas, dene. Će se vidi posle, da. Da te vide u selu, bato. Ako te ne vide u Siponic, džabe sve u zgrad. Džabe sve, ako te ne vide tvoji zemljaci, džabe. Daj još jedan tanjir, ničem. Daj da izruči ove kobaje. Gasi plin. Tu, a? Ako se možda pitate šta imam u ovoj torbi pozadi, reći ću vam da sam tu spakovao butansku bocu i gornjonik, znači bez njih ne idem nigde. Dasku, zejtin, noževe i ove tanjire od radioaktivne plastike od Kineza. Tu imam i začine razne, da ne nabrajam, sramota me ovako šta sve nosim od kuće samo da bi uštedeo pare. Sad možda se živi, kada smo završili ovaj prelep doručak, sređujemo ovo mesto, ne ostavljamo smeće za sobom. Dejan i ja smo zaduženi da spremamo catering, a Nikola je popravo priborni tigaj na ovoj česmi da bude sve spremno za sledeću rundu. U međuvremenu palimo ovu helikoptersku kameru Insta360 malo da hvatamo ove kadrove ove Dunavske magistrale. Vrhunski je asfalt, krivine su brze, milina je za vožnju. Sve je opušteno, znači smeh, dobra zabava, sve kako treba na nivou. Još jedna stvar bitna oko opreme, nisam vam rekao. Mi koristimo ove komunikacije sa AliExpressa, Ford Sport M1S Plus je, košta oko 50 € komad, vrijede svaku paru. Mi svo vrijeme pričamo, sprdamo se i teramo komediju. U grupnoj vožnji zaista puno vrijede, jer osim zezanja i sprdnje dižu i bezbednost, svo vrijeme pričamo, javljamo jedni drugima za potencijalne opasnosti, odrone, gde stajamo i šta se ispred dešava. Ono što ste videli da nazdravljamo jeste rakija, malo smo cirkali po jednu čašicu, Deki je poneo neku domaću svoju mučenicu, ništa preterano. Nismo se izbezumili kao naš drugar Soko, kad se napije pa krene po selu da se penje po krovovima. Na kratko stajemo na ovaj vidikovac, mogli smo i ovde da jedemo, ali nema česme, nema hladne vode, nema hlada, zapeklo sunce, brate, znači pogibija ovde. Zato smo doručkovali tamo ranije pored česme u debeloj ledovini. Ovde se ne zadržavamo dugo, palimo dalje. Temperatura prešla 35, sunce prži nemilosrdno. Sada idemo gaz do Kladova, tamo pravimo pauzu da sipamo gorivo i da popijemo nešto hladno. Nadam se da me sada razumete zašto je po meni bolje kretati ujutru, rano u zoru, jer te umor stigne prije ili kasnije svakako, ali po ovoj vrućini ovako ti dehidrinješ i mnogo gubiš elektrolite. Moraš češće da praviš pauze, nema žurbe, to je najvažnije.
I baš zbog toga idemo na Transalpinu, tamo je hladnije, prijatnije, na Transfagarašan, na toj nadmorskoj visini, tamo je prelepo, tamo može da se živi, brate, zato begamo u planine. Morali smo da se vratimo sa pumpe u Kladovu nazad na granični prelaz Đerdap, jer nema gde drugde da se sipa osim tu. Što se dokumentacije tiče, na našoj granici klasika, pasoš i saobraćajna, vozačku nekad traže, nekad ne. Što se njihove granice tiče, procedura je običajena, jedino nas je malo krdio jedan Rumun što smo obišli kolonu, a nismo, čekali smo regularno. Počeo je da se raspravlja sa mnom, ali sreća znam rumunski iz Cigan Male, pa sam ga odmah demantovao u startu. Evo, polako ušli smo u Rumuniju, Evropska unija. Ovde je situacija ovakva, kao što vidite, ove krivine su jako kratke, asfalt je odlično obeležen, baš ima dosta hladovine i ovakva vožnja meni najviše prija. Sad ide par bitnih saveta za Rumuniju da znate na šta da obratite pažnju čim pređete granicu. Policija ima radari i za motore, tako da vodite računa, nije zezanje. Evropska unija je to, ne biste želeli da plaćate kazne i da se sa njime zamajavate. Po dolasku u veće gradove, recimo u Tangu Živu ili imate Drombeta, Turn Severin, odmah čim pređete granicu, nisam išao, ali ima tržni centar, tamo možete u Orange ili u T-Mobile po SIM karticu. Mi smo bili u Tangu Živu, 5 eura košta kartica, 50 GB interneta, radi perfektno svuda i po brdima i po celoj zemlji. Također obavezno menjajte euro u menjačnicama, jer Rumuni izbjegavaju da primaju euro, otprilike 100 eura i oko 500 lea, tako nešto. Platne kartice rade normalno, bez problema. Evo nas negde na periferiji grada Tangu Živu. Vozimo polako i kako se približavamo centru, gužve su sve veće i veće. Ovde je neophodna maksimalna koncentracija i oprez u vožnji. Ovaj smrad je, obilazeći zaprežna kola, prešao direktno u moju traku. Video sam ga na vreme i reagovao sam sirenom. To su oni momenti kada moraš da predvidiš situaciju i da se u sekundi ili dve spremiš da odreaguješ. Kada dođete u sam centar, odnosno kada pređete ovaj most, predlažem da tu stanete. Tu imate odmah menjačnicu i ovaj supermarket. A nekih 300 metara dalje je i tržni centar gde možete da kupite SIM karticu, T-Mobile ili Orange. Sve jedno je. Momci, kako ide? Ste se umorili? Ste se umorili? Jeste sveži? Jeste... Kao novi. A? Idemo na Transfagarašan. Niđa nije ni osetio, bato, nije se ni oznojio pod jezik. Koliko statište? Nema, bato, s ovaj njegov. Testirana. Nema, brate moj, to je novo, kurim. Novo je novo, bato. Kaži Sokolu tvom drugu, seljaku. Rekao Ciganin, novo je novo, bato. Bilo je ostalo, bato. Nema. I Dejanov je dobar. Sokol klima i fuziju. Tu smo negde podno Karpata. Pa će da vidim. Dok će da stignemo, Dejane? Da. Polako. Bitno da ove jaja polako izvetravaju. U nastavku klipa gledamo kadrove poslednjih 50 km vožnje do smeštaja. Lagano prelazimo kroz grad, Ravniču, Valcea, velika je gužva, nego se vraća sa posla. A bit neka teška, Dejane. Plan je da stanemo na prvu sledeću pumpu u manjem gradu Curtea de Argeș, a to je Lukoil. Tu tankamo i eksiramo po sok, a pošto ova jajca, jako su domaća, lagano izvetravaju. Dečki su zahtevali da im pokažem svoj talenat za pečenje roštilja i kremenadli. Shodno tome, moj predlog je da svratimo u usputni Kaufland i pazarimo sveže meso. Ne mogu oni da žive samo na salamama i kobasicama, navikli Sipčani na jaku hranu. Tu odlazimo ja i Deki i biramo sveže meso
začinjeno već u marinadi i dan danas mi ide voda na usta. Sad bi imao jednu šibicu da mu bacim. Bemo te. Šibicu traži da zapali čoveku seno. Kak je ti sine ideju u glavu imaš je. Evo kao što vidite stigli smo na odredište konačno. Prelepa kuća, prelepo dvorište, ambijent, atmosfera, sve je na nivou, sve je prelepo. Nemam reći, jeste malo kasno, ali nikad nije kasno. Dejane bre, pa što si sjebo smeštaj jebem tebe. Viš, kad ciganin organizuje smeštaj, on te dovede. To je u fulu, bato, nisi mnogo umašio, nisi mnogo pogrešio. To ti je sve, znači ne spava se po šatorim, po budžaci. Spava se, bato, tu lepo i to je to. Tu se deca malo igraju. Če da grilamo, šta ćemo? Će se prvo... Sipaj po jednu, bato. Sipi po jednu, evo ga, ide u pič. Idu se ekskurzije ljudi, bre, Dejane. Nisu oni ko mi, bre, brate, zabiju se u ovo. Zabiju se u selu, u Hilton, pa ne idu nigde. Da, bome. Ljudi, bre, putuju, bre. Koji ti kurac, bre. Ne mogu sad da snimimo ovo dvorište, da pokažem zombiju, da vidi. On poznaje dobro veterinistu. Drugari, moram da se osvrnem na kratko samo na ovu sliku. Ovi momci su Rumuni, njih 3 porodica putuju zajedno i oni su također zakupili deo kuće u kojoj svi spavamo. Razmenjivali smo naše uzorke domaćih rakija, upoznali, smejali se i oni također sutra idu na transfer garašan. Ime malo izbliz ovaj štilj kako ga valuca peče. Jo, bit će to nešto. Biće nešto i od nas, Dene. Sad kako je pečeno, da li je dobro, da li nije. Ko jem ne valja, ne mora da jebat. Ali ja mislim da je to. U nastavku ove prelepe večeri vadimo hladnu pivu na terasu sa ovim vrelim roštiljem. To je dobitna kombinacija što se mene tiče. Večeramo i lagano pravimo plan za sutra. Vidjet ćete u nastavku klipa, ostanite sa nama. Vidimo se.